Ovo je naše gradivo, prepuno informacija. Ono što mi radimo da bismo ga naučili, savladali, da bi te informacije prešle u našu trajnu memoriju, mi to gradivo za početak čitamo. Moramo ga pročitati da bismo znali šta unutra piše, jel' tako? Međutim, to najčešće nije dovoljno. Ali evo šta se dešava, ovo je mnogo interesantnije. Već smo pričali o tome da kada čitamo, samo čitamo, bez nekih posebnih alata koji nas navode na razmišljanje o gradivu, mi, to jest mozak, dobija informacije određenom brzinom i deo tih informacija procesuira koliko može, najbolje što može, i te koje procesuira i koje je uspeo da tako kažem, zakači za neke već postojeće kontekste i da ih nekako prilepi u trajnu memoriju, oni ostaju u našem svesnom umu, odnosno oni ostaju u takozvanom sećanju. Mi kad kažemo da imamo sećanje na nešto, mi podrazumevamo da ga mi sa svog svesnog nivoa možemo prizvati, odnosno možemo se setiti tih informacija. I to je mali procenat informacija kada se radi o tom klasičnom načinu učenja koji podrazumeva samo čitanje, eventualno neko podvlačenje i pisanje nekih beleški koje nisu preterano funkcionalne, je li tako? Ali ovo ovde bio bi naš svesni um. Šta se dešava? Sve ostale informacije koje navodno nisu zapamćene pri čitanju ostaju takođe u našem umu i u našem sećanju, ali u potpuno drugom departmanu sećanja, je li tako? I njima vlada naš podsvesni ili nesvesni um. Nesvesni um. Dakle, možemo to zamisliti kao dva različita vladara, dva različita portira i svaki čuva svoju policu. I ovaj naš svesni um ima svoje police, svoju arhivu i tu taloži i skladišti sećanja, odnosno ne sećanja bilo kakva životna, ali i informacije koje dobijamo iz literature, ali tako iz našeg gradiva koje učimo. Ali to uvek bude neuporedivo manji deo informacija u ovoj arhivi, u ovom skladištu, od informacija nesvesnog dela uma, koju neću ovde ni da zaokružim, zato što je praktično beskonačna. Sve što ikada vidimo, čujemo, opazimo, sve što doživimo u životu, svaka informacija s kojom smo u kontaktu, ostaje zabeležena u nesvesnom umu. I to nama, opet sa razumnog nivoa, nivoa razuma i svesnog uma, ne može da bude pojmljivo, ali mi možemo da se setimo zapravo svega. To jest, sve to postoji u našem sećanju, u sećanju nesvesnog uma, ali nije procesuirano na odgovarajući način i odatle ne možemo ga dozvati u svesni um, jel tako? Možemo nekom hipnozom recimo, ali kao što rekoh, niko ne koristi baš hipnozu da bi se setio gradiva, uglavnom nekih značajnih životnih događaja, jel tako? E sad, u čemu je razlika, to je kako mozak bira koje će informacije, koja će ova šačica informacije otići u sećanje svesnog uma, a koja će ostati zauvek zaboravljena i izgubljena u velikoj arhivi nesvesnog uma. Životni događaji su prepuni informacija i tu će uvek velika većina da završi u nesvesnom umu. Tipa uđete u neku prostoriju, na neku žurku, sećat ćete se uglavnom, u svesnom umu će postavati sećanja na neke ključne događaje, razgovore, na neke možda osobe koje vam se sviđaju, a sve ostalo, svaka druga osoba, njihov outfit, šta su imali obučeno, šta su pili, šta su rekli i tako dalje, kojim su redom išle pesme, sve će to ostati u nesvesnom umu. Ovaj ovde malac je zapravo ključni faktor da mi povećamo količinu informacija koja će pri čitanju, pri učenju doći ovde. A on je, ajde pogađajte 3 sekunde, 3, 2, 1, on je fokus, odnosno pažnja. Pažnja, to je tačnije rečeno, pažnja. Ovaj malac ovde je pažnja. Tamo gde mi svesno uperimo svoju pažnju, te informacije će najverovatnije proći kroz ovaj proces obrade informacija i završiti u memoriji svesnog uma. Sve ono na šta nam nije svesni fokus stavljen, odnosno na ono na šta nismo obratili pažnju, to će da se skladišti u ovoj ogromnoj arhivi nesvesnog uma. I to se lako shvata kada i dalje pričamo o nekoj žurci, jel tako? Znači vi na žurci od 50 ljudi razgovarate sa par osoba i vama je vaša svesna pažnja potpuno na njima i na tome šta oni pričaju, šta vam govore. Dok vi pričate s prijateljicom, vi istovremeno do vas dopiru informacije do vašeg mozga i o pesmi koja ide u pozadini i do paru koji se svađa iza vas i do nekoj petoj devojci koja glasnije priča i tako dalje. Ali vi ne možete da se setite kasnije
šta se tu dešavalo, jer vam je svesna pažnja bila stavljena na drugaricu i njenu priču. Međutim, u nesvesnom umu i njegovoj velikoj arhivi tamo se sve ono nalazi. Zbog toga mozak procesuira ono što on smatra da nam je potrebno, ono što on smatra da je važno. I onda, iako je u našoj knjizi svašta nešto važno, vi ste podvukli i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i tu ste tek nešto malo preskočili, ali on možda ne smatra da je to važno. Zašto? Zato što gospodin fokus, odnosno svesna pažnja, nije dovoljno bio usmeren na sve te delove. Čak i ako smo podvlačili gradivo, mi tu povećavamo verovatnoću da je naša svesna pažnja usmerena na te delove gradiva, međutim, nije dovoljno za tu količinu informacija da bi mozak sve to procesuirao i prebacio u sećanje svesnog uma. Kada bolje obraćamo pažnju, kada nam je fokus jasniji, kristalniji na našem gradivu, na delovima gradiva, na vezama u gradivu, onda dolazi do pojačavanja, jel tako, ove linije i ovog procesuiranja informacija i do više informacija koje će se smestiti u sećanje svesnog uma. A kako mi da izoštrimo taj fokus, kako da nateramo sebe da nam pažnja bude još nekako jača i kristalnija na našem gradivu uz pomoć raznih metoda učenja, odnosno tehnika učenja, jer sve one zapravo su dizajnirane tako da nam povećavaju, to jest navode nas na misaone procese. Na misaone procese. I vidite šta se dešava. Kada je vaša pažnja izoštrena i malo više usmerena na ovo gradivo u smislu da vi razmišljate o tom gradivu, tada se dešavaju ovi silni procesi ovde u mozgu. On procesuira te informacije na razne načine. Ne samo nehotice po automatizmu kako njemu to paše, nego i vašim vodstvom razmišljajući o tim informacijama, on dobija više mogućnosti, više načina da on to poveže na stotine drugih načina, u razne neke slike i kontekste i time se povećava verovatnoća da će informacije ostati u svesnom umu. Te tehnike ili cakel, nazovite ih kako god hoćete, one u kojima ja pričam su one koje sam ja i koristila, koje sam intuitivno koristila i koje sam uobličila, dala im neka imena, nekada ih malo i korigovala radi lakše interpretacije, naravno svakako ih menjala i modifikovala u zavisnosti od gradiva, ali sve one su me navodile na šta? Da razmišljam o gradivu i da ovaj malac, gospodin pažnja, duže sedi ovde pored ove knjige sa mnom i da duže biva uperen u ovom pravcu, a da manje švrlja negde okolo na neku plažu ili neki frižider ili jučerašnje veče i o tome šta nam je drugarica pričala i slične stvari. Ako želite da vi izdresirate ovog malog čupavca, da sedite upored knjige, morate ga zabaviti kao malo dete, morate mu ponuditi odgovarajuće zadatke, odgovarajuća pitanja, odgovarajuće cake, ne bi li ga zabavili i ne bi li ga naveli da on i vi zajedno procesuirate veću količinu informacija i time veću količinu informacija već pri prvom čitanju i analizi lekcije skladištili u sećanje svesnog uma, odnosno u sećanje koje možete dozvati kasnije u vaš svesni um, odnosno to bi bilo klasifikovano i označeno kao pamćenje, odnosno da zapamtite više informacija. Nije li to sjajno?